Oprala sam šljive i prvo što ću raditi, izbockaću ih sa čačkalicom. Izbockate ovako na par mesta. I spuštamo u teglu. I tako ćemo odraditi sve šljive. I evo, napunila sam tegle sa šljivama i sada ću u svaku teglu sipati po 2 supene kašike šećera. I zatim ćemo napuniti tegle sa hladnom vodom. I na kraju ćemo tegle zatvoriti sa čistim i novim poklopcima. Pripremit ćemo tegle za pasterizaciju. U jednu šerpu na dno ću staviti krpu i poređati tegle unutra. I zatim ću sipati vodu u šerpu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet, uključujem šporet i od momenta kada voda proključa smanjite temperaturu da voda samo struji i pasterizujte 30 minuta. I pasterizacija je gotova i sada ću izvaditi tegle. I ovako pripremljene tegle ostavite da se postepeno ohlade i nosite na tamno i hladno mesto da čekaju zimu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!